Polako, kad sam krenuo sa Balkanima 2015. imao sam određenu viziju, to je da napravimo od toga normalan kanal koji će biti, kao što je i piše na sajtu Balkaninfa, svetionik istine o mračnim vremenima. I mi smo to u mnogim trenucima bili, mi smo mnoge goste otkrili, mnoge goste koje javnost nije znala smo prvi put intervjuisali. Bilo je tu prilike da čujete, da ih sad ne nabrajam po imenu jer ne bi bilo ni njima prijatno sad da ih pominjem, raznih intelektualaca, profesora, političkih komentatora. Mnoge stvari na ovim prostorima smo prvi uradili, prvi smo uradili te neke emisije koje su bile oštrije prema režimu, prvi smo doveli određene alternativne teorije. Sve je to išlo nekim svojim tokom, međutim šta je problem? Problem je ono što je izvorno bio Balkan Info i što smo mi namenili da radimo, a što rade sada, eto, produkcije poput tvoje ili recimo Helmkasta ili Srbin Infa, sasvim uspešno, je nešto što je kasnije napušteno, a to je ideja istine je postala po strani kao posledice nerada, ulezivačke i loše uređivačke politike i ugošćavanja svakakvih ljudi. To nije krenulo odmah. Ja se sećam negde otprilike 2018. godine, još je Balkan Info lepo funkcionisao. Međutim, onda vremenom sve loši program, sve gluplji sadržaj. Meni u početku nije bilo jasno šta se dešava. Mislio sam da ne postoji plan iza svega toga, da je to sve jednostavno spontano, tako da, ono, da se neke stvari sve manje spominju. I da na kraju, ja sam svo vreme, za to vreme bio u vrtlogu svojih dešavanja, imao sam put za Kinu, jurio sam neke poslove privatno, između ostalog, zašto? Zato što od Balkan Infa nije mogla se živi. Ja sam tamo imao 400-500 evra platu, otprilike meni plata bila 30 evra po jednom snimanju, ovo je Balkan Info, Nauka i misterije 20 evra, s obzirom da nema gostiju i da nas je više kolega, tu je da se ubiješ od posla da ti skupiš 500 evra. To je ono, ne da se ubiješ u smislu, neće sad da nije podašta, ima ljudi koji rade zaista neku fizikaliju šta je teško, ali naći 20 gostiju da ugostiš i da to bude kvalitetno i da uklopiš vreme, onako, dosta posla. Ja sam tad mislio za dovoljno para, ali posle sam, kao što će nam priča reći, saznao za nedovoljno para. Međutim, vremenom je uređivačka politika krenula se menja do te tačke da odjednom vidim šta je ovo, nekakve starlete, nekakav program, odjednom vidim Vučić se sve manje spominje u naslovu, ja kažem ajmo Vučića, pa ne bismo. Sve manje nego ne uopšte. Ne uopšte. Odjednom vidim, ja hoću da pozovem neke ljude, recimo mog prijatelja Damjana Kneževića, produkcija kaže ne može, Damjan je ovo, ono. Ali šta je sad, sve sam to prečutao jer sam ja računao jedan prijateljski odnos sa određenim licima u produkciji koje su mi zakinuli za autorska prava i neću sad nešto preterano talasama i bio sam u nekim svojim tu stvarima. Dok jednostavno stvar nije dogorela i ako ste primetili zadnjih godinu i po dana, mene nije ni bilo na Balkan Info. Jedva, pojavio bi se jednom, dva puta mesečno. Ljudi me startuju na ulici i pitaju kad ćeš da dođeš na Balkan Info, zašto? Nisam više mogao da budem na Balkan Info, mi bilo muka. A s druge strane, iz poštovanja prema kolegama, nisam hteo ni da ih razotkrijem, da ovako izađem javno, da im kažem da rade za režim Aleksandra Vučića, kao što sad pričam, jer sam računao kao krenuli smo zajedno, korektan da budem, nije u redu prema prijateljima. Iako, evo, ja mogu da kažem, ja lično, evo, izvinjavam se javnosti, snosim moralnu odgovornost što ovo nisam uradio ranije i što vas nisam upozorio koja gomila smeća je Balkan Info postao. Uglavnom, šta se dešava? Standardi se srozavaju, krenu da gostuju sve svakakvi upitni gosti, krenu da se forsiraju nekakve starlete, kriminalne teme, politika se ne pominje. Ne čak ni kriminalne, kriminal 90-ih. Pa da, ne, ovaj kriminal koji ti pominješ, koji treba, kome treba pričati, nego onaj... Ali pritom nije mi ništa ni protiv toga i to je čak moglo da ide u određenoj meri... Romantizuješ to. Ako bude edukativno, ono je daleko od edukacije, ali nije ni to glavni problem. Ono je romantizacija kriminala. Jeste, jeste. Naravno, ja se protiv toga, ali nije ni to glavni problem. Glavni problem je neimanje bilo kakvog ukusa, zaglupljivanje naroda, preteralo se sa određenim temama, svaka druga emisija su postali nekakvi reptili, nekakve stvari. Pritom, ja ne tvrdim da reptile ne treba pustiti, postoje kredibilni ljudi poput David Icke koji govore o tim teorijama. Samo jednostavno mora nekad da se podvuče linija, ne može sve da bude sprdnja u ovom životu. Mora neke stvari da se postave ozbiljno i kad se govori o geopolitici, o teoriji zavere i o svemu, moraju da postoje standardi. U Balkan Infu su se srozali svi standardi. E, ja sam mislio da je to slučajno, međutim to nije slučajno. To je sve urađeno namerno i sad mogu otvoreno da kažem i to ću otvoreno reći.
Balkan Info radi za interes režima Aleksandra Vučića. Nikada nećete naći ni jednu emisiju u zadnje vreme gde pominje se Vučić u naslovu. Da su ga napali, nećete naći, premotajte, ni jednog gosta da je napao Vučića. Voditeljima se sugeriše da ne snimamo političke emisije, nego nađi neki sport, nekog tamo futbalera, snimaj nešto drugo, samo da ne bude politika. Mene je to sve u principu izdeprimiralo, međutim ja snosim moralnu odgovornost jer ljudi mene pljuju misleći da sam ja to stvorio. Evo, mogu javno da kažem, ja nisam vodio uređivačku politiku Balkan Infa, ja sam bio zaposlen tamo za nekih bednih 400-500 evra, radio sam, snimao sam te emisije, nažalost to je jedna druga osoba uređivala, protiv koje ovih dana planiram da podnesem tužbu za autorska prava jer me ta osoba oštetila, naime. Balkan Info svo vreme je bila priča da para nema i da mora da bude plata 400 evra, da moramo da se mučimo, da nemamo za gorivo. Znači koliko je snimanja bilo, sad neću da patetišem i pravim žrtvu od sebe, ali da ja posle 3-4 snimanja taj dan odem kući gladan, da nemam šta da jedem, da im prazam frižider, ono, da imam ništa u frižideru. A dok se neko bogatio, koliko ja čujem, gradio sebi imovinu od toga, ja sam ovde bio obeštećen, ali ovde to što sam bio obeštećen je najmanje bitno, jer bitno je šta su građani Srbije, ali čisto i da to kažem za milionsku cifru. A kad kažem milionsku cifru, ne mislim u dinarima, nego u evrima. Tolika je količina novca koja se slila tokom svih tih godina u Balkan Info iz raznih izvora, što sam ja tek mnogo, mnogo kasnije saznao da su me lagali, da su me svo vreme obmanjivali, ali ja tvrdim da autorska prava na te emisije pripadaju meni. I naravno da pripadaju kad Balkan Info nije ni registrovan. Balkan Info ne postoji u APR-u, ne postoji nikakav ugovor koji smo mi imali sa Balkan Infom, niti išta slično. To je jedna fantomska kuća koja ne znam ni kako je primala te pare, niti o čemu je bilo reč. Ali nevezano za to što sam prevaren, šta je meni tu suština? Suština je, hteo sam od početka da budem iskren prema javnosti. I zato kad gostujem kod tebe, kad gostujem na KTV, ja sam pričao ono što je meni na duši, ono što želim stvarno da kažem.